svakako negativan uticaj crtanih filmova na decu. Sagovornici naše biće Ivana Ćirić, psiholog. Dobro jutro. Dobro jutro. I Tanja Glišić, roditelj. Dobro jutro. Dobro jutro. Mi smo napravili jedan mali uvod s obzirom na to da se ne priča često na ovu temu u medijima, neko kako se izbegava, a svakako naravno da razumemo roditelje koji deci dozvoljavaju da gledaju crtane filmove i mi smo ih gledali i mi smo ih voljeli, ali ono što možda jeste u nekim trenucima je problematični sadržaj crtanih filmova. Statistika kaže ovako. Na pitanje da li današnji crtani filmovi imaju edukativan karakter, neki tvrde da nemaju, a neki pak da imaju, ali ne u dovoljnoj meri. Puni su nasilja, nerealnih situacija i likova koji negativno utiču na njihov razvoj i psihu. Istraživanja su pokazala da 86% crtanih filmova ima agresivne komponente koje mogu izazvati nasilno i agresivno ponašanje kod dece. Ovo je statistika. Gospođo Ivana, kako da ovo prokomentarišemo? Ipak bi trebalo da crtani filmovi služe za zabavu, zar ne? Jeste. Međutim? Nije tako. Pa, znate kako, mi smo svi odrastali uz crtane filmove i ranije je bilo totalno drugačiji izbor i drugačija mera u crtanim filmovima. Imali smo 2-3 crtana filmu u toku dana, mi smo ih iščekivali. Oni su bili totalno drugačiji, sa totalno drugačijim porukama, muzikom, bojama. Međutim, sada nije tako. Oni su dostupni 24 sata na dan, na 10 kanala na kablovskoj televiziji. Tako da, deca su apsolutno, oni mogu totalno... Danas da gledaju i ujutru i uveče i pred spavanje, što je jako loše, da pred spavanje gledaju te i boje i takvu vrstu muzike i agresiju. To jeste, ali rade se razne istraživanja, međutim, sve što se dešava, to je to. Tu se završava sve. Roditelji jesu u panici, ja vidim i kroz razne i terapije i razne i razgovore, da roditelji prosto su nemoćni jer je sve vrlo dostupno. Tako da ne znam na koji ćemo način rešiti takve probleme u budućnosti. Tanja, vi kao roditelj, kako zapravo rešavate te situacije i da li ograničavate, da tako kažem, vašoj deci da gledaju možda neke crtane? Ograničavala. Da. Moje deca su velika sada, ali dok su bila mlađa, pa da. Ograničavala sam im u smislu da, recimo, kada su baš bili mali, tako nekih 2, 3, 4 godine, pa ako baš apsolutno ništa ne pomaže da se, recimo, smiri dete ili da prestane da plače ili da nešto već šta god, ili prosto ako je zima, pa onda ne možemo svaki čas da idemo napolje, ne možemo svaki čas ni da se igramo nečim, jer prosto i roditelj treba da se odmori, ja razumem, teško je, zaista jeste, veliki su to izazovi. I onda pustim im, recimo, pustim im kontrolisano crtane filmove, onda su tada, oni su tada gledali Nodi, ne znam, gledali su tako neke, ali uvek smo gledali zajedno. Mi dan danas gledamo zajedno anime, recimo, gledamo filmove zajedno, gledamo serije zajedno. Prosto imamo tako taj neki, još od malena su tako navikli smo, prosto da sve ono što su oni gledali, ekran to je, koji su gledali, ja sam to pratila tako što sam učestvovala i to je onda bilo. I onda se, recimo, objašnjavamo, na primjer, pitaju me uvek za neki pojam ili šta sad ovo ili šta sad ono i onda tako, pa prosto je to... To je bio moj način nekako da se sa tim izbore. A da li smo realni kada pričamo o tim starim crtanim filmovima uz koje smo mi odrasli, da su oni bili mnogo bolji? Evo, možemo da pohvalimo Kremenko i Kamenko, je li tako? On je jedan crtani film koji je pun ljubavi, koji je zanimljiv, koji je duhovit, koji je maštovit, je li tako? Međutim, kada se spominju drugi crtani filmovi, čini mi se da smo zaboravili koliko je bilo agresije u tim crtanim filmovima. Ne znam da se sjećate Tom i Jerry-a, taj crtani film je pun nasilja, pa možemo li možda da tražimo
tu uzroke naše agresije sada i kod nas, a tek kasnije kod omladine zbog ovakve vrste sadržaja kojim je pristupačniji ili ne? Pa ne bih se složila, jer u suštini ranije smo mi gledali i ti sadržaji su nam bili dozirani, a sada ipak to nije tako. Da bi se, agresija je prirodna stvar i ona negde do treće godine postoji u toj nekoj samo regulaciji, kasnije je već ona naravno problematična. Postoji benigna i maligna agresija. Agresija kada se mi branimo od nečega gde smo ugroženi, a ova maligna kada mi napadamo i kada imamo prosto, da kažem, neke problematične situacije gde ne možemo na drugačiji način da rešimo. Jer agresija negde je znak slabosti, nije znak jačine. Međutim, ipak možda smo malo veći akcent stavili na uticaj, da kažem, i crtači svega toga. Ipak je negde glavna stvar porodica. Znači, ako postoji disfunkcionalna porodica, ako su roditelji ili ako je otac agresivan, dete to usvaja i dete smatra da na takav način sutra treba da rešava. Ili ako je majka verbalno agresivna, isto je to jedna vrsta izuzetne agresije kada mi prosto ne možemo svoju energiju da negde kanališemo na drugačiji način. I dete koje živi u takvoj porodici, gledaće crtače koje imaju, on će tražiti sutra svog nekog izmišljenog lika koji je u sličnoj situaciji kao njegova mama ili tata. Ali ako uporedimo mi sada crtače koji su ranije bili sada, uporedimo muziku, tada je bila klasična muzika koja je delovala onako, da kažem, smirujuće. Kako u kom crtaću? Dobro, ali uglavnom, mislim, ono što, mislim, čega se ja sećam. Jeste klasična, da. Da, Disneyjevi su bili. Ova je sada muzika toliko naporna, toliko je strašna. Agresivna. Agresivna, da. Recimo, Sunđer Bob. On se non stop tresi. Postoje, recimo, veze između hiperaktivnosti kod dece i Sunđer Boba, znači, deca koja su gledala konkretno taj crtani film, jer su on non stop tresi. Da su oni non stop u nekoj svojoj aktivnosti. A da, ima i neki onaj glasić koji je onako malo, da je sve prenaglašeno u tom crtanom filmu. Ja, recimo, i Pepa Prase je bila isto. To nije agresija u pitanju. Tu su lepo upakovali jednu disfunkcionalnu porodicu i stavili su da je otac vrlo, vrlo u senci. Submisivan, glup, oni se njemu smeju. Tata uvek kaže nešto glupo, mama mu se smeje. Konkretno, taj crtani film stavlja porodicu u neku disfunkcionalnu situaciju. A zar ne bi trebao čitav tim stručnjak kada radi na procesu samog pravljenja crtanog? Jeste. Pa izgleda da rade. Kako on rade, ali samo imaju ciljeve drugačije. Da. I uopšte ideje. Nešto što sam zanimljivo, što sam pročitala, jeste da se procenjuje da dete koje obavezno gleda omiljeni crtani film pre odlaska u krevet spava u proseku 30 minuta manje od svojih vršnjaka. Crtani film nije nikako dobra opcija, tako objašnjavaju. Koliko to zapravo ima uticaj na dečiji san? Pa, ima uticaj zato što ekran razbuđuje mozak. Znači, svo ono plavo svetlo i sve što se nama dešava na ekranu, naravno, ne stimuliše spavanje i melatonin, nego nam razbuđuje san. I jednostavno, dete ne može da iskontroliše sve to. Previše boja, previše, daj, hoću još da pogledam, hoću još da vidim. Oni nemaju, da kažem, vremensku distancu koliko je njima dovoljno. Mi smo ranije imali to jer smo imali jedan, dva crtača u toku dana. Školski program je bio funkcionisan i koncipiran na drugačiji način nego sad. Deca ove školski programi ne gledaju, koji postoji na nekim televizijama, ali ja mislim da to je jako slabo. A zato su im svi ovi drugi kanali jako dostupni. Tanja, kako je to savjet, na primjer, za mlađe roditelje? Evo, ti si već prošla kurs to, ali zaista ono što možemo da kažemo da je roditeljima situacija iz godine u godinu sve teža i teža, sa obzirom na to da moraju mnogo da rade, da žene u kući imaju mnogo posla, da često očevi rade po dva posla kako bi mogli da svoje porodice obezbede lepši život. To je trend i ovde i u svetu. Kako naći tu onda neku meru? Kako naći balans? Kako neki savjet za mlade roditelje? Da, izazovi su stvarno veliki, to da. Prvo što su sami roditelji ove generacije koje su sada mladi roditelji, prvo su oni non stop sa telefonima u ruci. I onda kako dete to objasniti
da kako mu ne dati telefon kad dete non stop vidi roditelja sa telefonom i gleda ga bukvalno kao, mislim, svi slikaju decu, snimaju decu, onda deca naravno traže telefone, onda naravno neće da jedu bez telefona, neće ništa da rade bez telefona i to su stvarno ogromni izazovi. Kako pa ograničiti deci upotrebu mobilnih telefona, gledanje crtanih filmova, ispratiti šta zapravo oni skrolaju onim prstićima po ekranu. Ja mislim da oni ni ne znaju što skrolaju. Meni ja se mislim... čini da često ni mi ne znamo da nas ti ekrani... Samo, da, zato što su to neke senzacije, kao da upadaš nekako... u neki hipnotički... Yes. Da, hipnotički samo... krug, potpuno da vrtimo često, da uopšte ni ne znamo šta smo vidjeli. I ne zaustavlja se ono 4-5 sekundi samo i skrolaj dalje. Pa ne, što više nekih zajedničkih aktivnosti sa decom. Mislim, deci stvarno treba da se posvećaju psihologi, tu ne mogu, ja kao roditelj govorim, znači iz moje perspektive, stvarno mora da se radi sa decom, mora da se priča sa decom, mora sve to što oni mogu da vide recimo na nekom ekranu, sve to roditelj može da priča sa njima, može da priča bajke, može da im čita knjige, da se igra jednostavno, da se mora što više aktivnosti, što više napolje, što više nekih zajedničkih aktivnosti. Roditeljima je danas lakše da daju detetu telefon i onda može na miru da sedne da popije kafu. Ali mi imamo mnogo tema, baš bih hvalila sve da pitam vas, Ivana. Evo prvo pitanje, da li je svaki crtani film napravljen i njihov sadržaj za svaki uzrast deteta? Nije, naravno da nije, jer mi, ako se sada neki sadržaj, da kažem, pojavi na televiziji, mi ne možemo da selektujemo koje će dete i kog uzrasta to da gleda. Znači, deca od prve do treće godine imaju totalno jedan razvoj, deca od treće do pete drugi razvoj, a kasnije, da kažem, deca sad najrizičnija jeste ta, da kažem, generacija od jedne do treće godine, kada se njihov mozak tada jako brzo razvija i da sve te senzacije koje oni dobijaju od ekrana, jakih tih boja i svega toga, usporava i ne aktivira određene delove mozga. Jer nama ekran aktivira totalno druge delove u našem korteksu. Znači, tu se misaoni procesi uopšte ne dešavaju, nego se aktivira vizuelni taj deo mozga koji nema nikakve veze sa razvojem kognitivnih tih funkcija, koje su jako važne. Tako da se tu i primećuju u stvari određeni problemi u razvoju dece. Deca nemaju razvijen govor, kasno progovore, to je problem. Imaju problem sa koncentracijom, problem sa pažnjom i danas imamo jedan novi, da kažem, jednu novu dijagnozu koja se zove ekranizam, koja je kao pseudoautizam. Znači, nama dete nije bolesno od autizma, ali ima sve oblike autizma, što je jako veliki problem i za nas, jer mi ne možemo njega da lečimo kao da je dete autistično, ali se ponaša tako. Tako da tu dolazi do određenih blokada u razvoju i kognicije i, da kažem, socijalnih stvari, jer ako je dete samo sa svojim telefonom ili tabletom, ono nema interakciju. A interakcija je jako važna, jer interakcija u stvari stvara te socijalne veze, da mi na taj način u stvari dolazimo do toga da se dete u socijalnom tom svetu razvija, da ima nekog ispred sebe. On ima samo ekran ispred sebe. A ekran govori šta? Ekran govori ono što i mi dozvolimo. Jeste. Našla sam jedan sjajan tekst dok sam istraživala ovu temu na sajtu Fundacije Novak Đoković. Zaista možemo da pronađemo jedan sjajan tekst baš na ovu temu. Izdvojila sam jedan deo. Preporučujem svim roditeljima da ga pročitaju. Kaže ovako, stručnjaci sa Američke akademije za pedijatriju kažu da deca koje gledaju crtaće koji su puni nasilja bivaju nervozna, agresivna i neposlušna, postaju neosetljiva na tuđu bol i tugu i ne osjećaju nelagodnost kada gledaju bilo koji oblik nasilja. Baš sam upravo zbog toga pitala da li smo mi bili svesni toga kada smo bili mali, da smo gledali isto nasilje u crtanim filmovima, u velikoj meri moramo da priznamo da su crtani filmovi poput Tom i Jerrya, Ptice trkačice, Male sirene, puni nasilja, to jeste tako. Da li smo mi
Da li mi sad za posljedicu imamo generaciju, moju generaciju, koja ima elemente ovoga ponašanja, pogotovo kada je u pitanju da nemamo, da ne osjećamo nelagodnost kada gledamo bilo koji oblik nasilja. Također kroz sve vrste medija, kroz sadržaj medija koji nam se plasira i koji mi nekako, koga smo mi željni, ne znam kako se to dešava, ali zaista je to tako. Pa evo, da li mi vidimo posljedice tih crtanih filmova pa, može u nama? Da se dovede, može da se dovede i to u vezu, ali mislim da je danas prosto protok informacija jako brz i da se naš mozak konkretno navikava i adaptira, jer mozak je jako jedan adaptibilan organ. I on se adaptira, mi evo vesti, da li je bila neka nesreća, da li je bila... Ako mi svakog dana čujemo, naš mozak će se, a bilo, desilo se nešto, da, da idem, radim svoj posao. A kako kad su u pitanju deca, ono što mi znamo jeste da deca do pete godine nemaju razvijen osjećaj za smrt, pa eto, na primjer, da su se dešavale, nažalost, situacije da se poistovećuju sa crtanim likovima, pa da pomise da mogu da lete, da, i dešavale su se tragične situacije. Dakle, crtani filmovi umjesto da bi služili za zabavu, je li nešto se dešava? Pa sigurno, opet sve to ima veze i sa porodicom. Kako porodica sutra, da ona postavi pitanje svojoj mami, ona bi trebala da joj možda odgovori na neki način koji bi ona mogla to da razume ili da razgovara sa nekim, da pita da li jeste to stvarnost, da li šta se tu dešava. Tako da postoje način da dođemo mi do istine. I samo ja mislim da je generalni problem samo sa izuzetno velikom količinom informacija. Mislim naravno na crtače koji su danas prisutni 24 sata. I nemamo tu neku selekciju da li deca trebaju ili ne trebaju, prosto se samo daje. Deca uče iz primjera. Kako im objasniti zapravo da to nešto nije dobro što se plasira, neki možda crtani, nije dobar za njih i njihov razvoj? Pa to možemo kroz primjer ako razgovaramo detetu, sa detetom za neku situaciju koja se dogodila. To je jedini način i da mi kao roditelji svojim primjerom pokažemo da to neko ponašanje nije dobro, da trebamo drugačije da se ponašamo. Jedino na taj način, razgovorom sa detetom, kroz neke primere možemo doći do nekih boljih rešenja. Tanja, kako ste vi objašnjavali vašoj deci to? Pa, to je ono što sam rekla. Ja sam učestvovala sa njima u svim tim, recimo, u gledanju tih crtanih filmova i onda kad god ima neka nedoumica ili kad god je neka scena koja, recimo, ja smatram ili je baš nasilna, ili se pojavi se prosto, mislim, zavisi. Odjednom neka veštica. Ne znam da ste primetili decu u posljednje vrijeme da kad se tako nešto pojavi, deca ustuknu ovako, a i mi ne reagujemo kao stariji uopšte da ih utešimo ili nešto, nama je to postalo kao, pa dobro, to je, ali nemamo svest o tome da oni ne znaju da je to neki nasrtani lik i da se naravno plaše. Sve to treba ispratiti i sve treba deci objašnjavati. Znači, roditelj zaista mora da učestvuje u svakom segmentu dok dete ne poraste. Znači, da mu postavi temelj i da mu redom objašnjava šta on to gleda na ekranu. Jedino tako. Ili recimo, ali mala deca drugačije, na primjer, ja sad uzimam moj primjer, ja sam drugačije, svi smo mi, verovatno, i deca drugačije percepiraju to nasilje koje gledaju, recimo Tom i Jerry ili nešto već, mi kad smo tu, mi to nismo smatrali nasiljem, to bilo smešno. Ili recimo bajke, Grimove bajke. Ja kad sam uzela ponovo da čitam Grimove bajke, deci, meni je to bio horor. Meni kao odrasloj. Da, kao odrasloj. Meni je to, pa ne samo ta. Znači imate milion. Stvarno su horor, bukvalno horor. Ali ti kao dete to... Pa mislim da se srsaju pod kategorijom horor. Ali kao dete to tako uopšte ne percepiraš. Mi nismo percepirali. I ne smatraš da je to neko veliko nešto uopšte nema. Jer deca nemaju razvijeno to. E sad, zašto danas smo svi bombardovani nasiljem? Prosto je nemoguće izbeći ga. I onda zašto tražimo, kao tako fasciniramo, gledamo i slušamo te vesti o crnim hronikama, o nasiljima, o raznim... Pa zato što smo bombardovani smo time i prosto ne možemo pobeći od toga. To je sad uzročno posledično. Mediji traže gledanost, senzaciju, tu i gledalci traže senzaciju, zato što je to čitano. Mogu slobodno da vam kažem da neke lepe stvari pa prođu... Nezapaženo. Ne podižu adrenalin. Da, sačno, mi smo postali generacija zavisna od adrenalina, a da li onda će deca biti tek zavisnija? To je tek pitanje. Hoće. Da li video igrice imaju isti uticaj kao crtani filmovi i da li treba pratiti, odnosno verovati preporukama proizvođača i
objašnjenjima. To niko ni ne čita. Ja mislim da to niko ne čita. Deca prosto... E sad tu imamo problem što imamo i stariju generaciju i adolescente koji su isto, jer oni sad crtači ne gledaju, ali su im video igrice jako bitne. I video igrice su jako nasilne i naravno da tu postoje i zavisnost od toga, to je u stvari glavni problem, jer šta bi oni prodavali, šta bi radili ako zavisnosti nema. Tako da vrlo to rade onako smišljeno, jeste, i uvek postoje neke nove forme, neke igrice koja je sada nadograđena, neki novi, a stvarno to ne igram, ne znam, ali postavljam po kom principu to funkcioniše, jer tako u stvari mozak naš funkcioniše, da su oni, sad imamo problem što imamo zavisnike preko 40 godina, koji po cele noći igraju igrice, onda su oni povezani sa svojim nekim svojim virtualnim svetom. Znači oni bukvalno žive paralelni svet. I oni zarađuju tu i neki novac, ali to je taj možda neko potkrepljenje koje je vezano za tu generaciju, ali je to globalno jedan onako suštinski veliki problem, jer slobodno vreme se troši na ovaj način, a slobodno vreme svako bi trebalo da troši na neki totalno drugačiji način. Ivana, Tanja, hvala vam što ste bili ovoga jutra gosti našeg. Hvala vam, zaista nadam se da ćemo proširiti ovu temu i da ćete biti naši dragi gosti. Verujem da su roditelji poslušali savete svakako. Hvala najlepše. Hvala vam još jednom.